Ja sam Anastasija Đurić, bivše prezime mi je Milović, ali me svi znaju kao Staš. Modna sam vlogirka nekih 5,5 godina. Modni blog sam otvorila tako što sam radila diplomski rad na temu marketinga u modi i dosta sam istraživala modni blog i modne blogere. Jako mi je ceo taj svet bio interesantan, iako tad nije bio u ekspanziji kao što je i sada. A sa Outfit Postovima sam krenula nakon nekoliko meseci i nastavila do danas. Moje ime je Dunja Jovanić, imam 25 godina, student sam i bloger i ovim se bavim neke 2 do 3 godine, odnosno blog postoji 3 godine, ali se 2 godine onako ozbiljnije bavim blogovanjem. Naziv bloga je Fashion Babe i to je onako prva stvar koja mi je pala na pamet kada sam rešila da otvorim blog. Ja sam Jovana Radojičić, imam 27 godina i moj blog je Bonjour.jr. Po zanimanju sam ekonomist. Blog imam otprilike 6 godina. Ne, ovo ćemo da isečemo otprilike. Moje ime je Svetlana Prodanić, imam 35 godina i naziv moga bloga je Fashion Pumpkin. Po struci sam modni stilista i vodim modni blog. Stil za mene je kada u Zaru odete i vidite one kožne pantalone koje fura ceo grad, ja ih neću imati. A svoj stil bih opisala najbolje kao simple and clean. I otvorila sam ga za vreme studentskih dana. Prosto neki malo balans u celoj toj ekonomiji i ciframa. Blog sam otvorila na nagovor prijatelja. Kroz njega želim da prenesem svoj neki lični stil, moje modno iskustvo i možda neku inspiraciju. Moda za mene predstavlja upravo onu rečenicu ukrašuje od Coco Chanel da je moda svuda oko nas. Za mene je moda umetnost, za mene je moda sve što nas okružuje. Smatram da svi ljudi imaju neku svoju modu u smislu načina na koji se vizualno izražavaju. Moda je vaš štender i onda ja uzem nešto sa tog štendera što se meni sviđa. Moda je za mene odraz ličnog stila. Moj stil bih opisala kao prvenstveno elegantan. Iako volim da eksperimentišem kada je stil u pitanju i nosim ponekad i, da kažem, dečački stil, boyfriend jeans i ostalo, najviše volim da nosim elegantne damske stvari jer je moja najveća inspiracija moda 60-ih godina. Moj stil je drugačiji, neuhvatljiv i moje. A predstavlja balans između klasičnog i modernog. I možda je fraza, ali zaista se oblačim u skladu sa raspoloženjem, tako da me možete vidjeti i u damskoj haljini, a sutradan u nekoj rock varijanti. Svoj stil bi opisala kao klasičan sa primjesama recimo londonskog street styla. Omiljena društvena mreža mi je Instagram, ali moram reći i Snapchat. Zato što se dešava u ovom momentu, ukoliko ja sad objavim svoju sliku, tu neće biti Photoshopa, filtera i ostalog i neko koje je najrealnija. U principu volim sve društvene mreže, ali bih rekla da mi je omiljena Instagram i to je iz jednog posebnog razloga, zato što, na primjer, ne moram da gledam slike svojih rođaka, ono 126 slika sa mora. Omiljena društvena mreža je Instagram, zato što je najpreglednija, jednostavna i prosto neko svima dostupna. Po meni Instagram. Omiljeni trend ove sezone, pa to su rese, kao što su bile i ovog leta, trend se nastavlja i na jesen i zimu, na primjer kroz jakne, torbe, tako dalje. Omiljeni trend ove sezone bio bi veliki povratak bomber jakni, patike koje se na sve nose i dosta sive boje. Za ovu sezonu izdvojila bih veliki povratak u neke 70. godine. To su rolke, marame oko vrata, predugačke, previsoke čizme. Omiljeni trend ove sezone su lepršave haljine i oversize coats. Kada je brend u pitanju, reći ću da je to Dolce & Gabbana, zato što, ajde da kažemo, tih ekskluzivnijih i luksuznih brendova, najviše imam njihovih komada, ali Chanel je nešto čemu težim, u smislu što su ti komadi garderobe, modeće torbi, cipela, vanvremenski, tako da je to najbolje investicije. Omiljen brend nemam, ja volim sve brendove i od svakog brenda bih imala bar po 5 stvari. Ako bih morala da izdvojim omiljeni brend, neka to budu Francuzi. Trojac,
već sam ovo pominjala, mislim, milion puta, Lavan, Maran i Balmain. Pa ne bih mogla da izdvojim jedan, ali ako već moram, to bi verovatno bio Chanel. Dakle, modni komad za sva vremena biće Chanel torba, a pored toga i možda Hermes Birkin torba, kao i Christian Louboutin cipele. Klasična crna Chanel torba, iako ja to ne bih nosila, ali ja zaista smatram da je to komad za sva vremena i nešto što nikada neće izaći iz mode. Modni komad ili komadi za sva vremena, mislim da garderober svaki treba da ima dobar džins, belu majicu i bajkersku ili kožnu jaknu. Modni komad za sva vremena bi definitivno bila mala crna haljina. Srebrnih, sad boje nisu baš nešto pretjerano. A će biti letinje? Ne, letinje kolekcija. Ja užasno dobro. Dobro, možda poslećemo da je učimo da imamo kako izgleda. Ono što je meni najbitnije su ta zlatna i srebrna. I sad imaš ovih kao sa printovima goblena. Imam ove sa kao, ajde kažem, čipkom. Namjerno sam donela ove tri da bi videla i ove kao od goblena baš. Da. To su tri osnovna... A ovo je to? Da, ovo. A šta dobro? Se to je? Pa idu ove... Pantalone to. Pantalone. Aha. Znači kao da je zaližemo. Dobro. Pa kao i za ušiju. Mislim, to smo imali ono već slikano. Jest. U aprilu još. Ali ne znam da li da ponavljamo ili da sad skroz novo. Ja bi novo. Radimo. Ja bi novo. Imamo ovu neku varijantu. Dobro, sad kažemo, ovo je možda, ovo baš... Prvo ovo sa češnjivima. Pa da, nisu, kažem, one su samo skraćene. Jo, super. Ja bih sad videla da li to može da se malo još i podigne. E sad, ono što je bitno je šta tebi ostane. Usta, super, taman. Ali bi neš, baš bi stavila akcenat na ustima i to bi da si imaju... Pošto su sve perike različite boje. Pa da. Znači, onda da budu sva usta ista. Ali vidiš, znaš šta je problem? Što su neke bujnije, neke su... Ali dobro, to ćemo da vidimo sa frizerkom, šta ćemo da radimo po tom pitanju. Što si dobro. E sad, ja bi šiške samo toliko bih zadržala, a kosu bi malo skratila. Ako bi se pozadnje malo više skratila perika, znaš? Malo više kada bi se... Aha, ovdje. Sad ja ubijam, ali uopšte celu bi možda napravila malo naprešti. Na napred i ove šiške, onda kad padne, onda će to možda biti punije. Ajde, probaj još jednu. Ali taj je dobro boj. Sad mi idemo u karmine i to. Pa pogledaj ovdje. Gdje što dobro ufali? Za nokte. To je za nokte? Da. Na jednom izbaciti za nokte. Pogled, onda se namoša se neke lebezbeni lakke, onda se ovo polepi. I samo ga onako, i ovo bi recimo uzao suce i šlovova. Ne, meni je ovo... Čekaj, stavimo onaj... Kako se ove... Stavimo bazu. Da, bazu. Dobro. Na nokte, prelepiš ovu foliju. I onda ovo secneš, i onda opet lak. Ja sam htela ovo ili srebrni ili zlatni, ali ne mogu da verujem, da. Pa više dobro. Super. A ti ćemo dobro. Za usta nešto. Čekaj, ne vjerujem ovo si ja. Ne, pa moram da vam odgovarajući u boju, sad ću da zeznam tako natašu oko karmina. A znaš šta, i da menjaš? Usta svakako mogu da budu nekako drugačije, možemo na neku drugu boju da imamo, neku drugu liniju. Ne, ma nisu problem usta, nego ne mislim uopšte ja na ova varijanta sa perikama, meni je okej. Ćeš samo promeniti periku ako budeš menjala. Ali šminka će generalno biti
Da, pa, okej. Okay. Samo što će biti dodati još nešto. Pa znamo da može se vidi lice, razumeš? Pa neka se vidi, onda ćemo smislimo nešto za lice. Da. Ili za glavu, ne da pa, da, ne znam. Nema kad se pojaviš ljokice, odmah se raspoložiš. I to možemo razne boje, a? I to sad možemo da idemo variacije na temu. Znaš što, ja uvijek ovo svetlje stavim ispod ono veće ust, mislim, lepše, malo se odvoje jedna boja druge. Najšće što je što? Aj, naj. Sad ću da ti fotkam pa ću da odlučim šta ću sa kosom. Verovatno će to izgledati mnogo kada se sredi te perike sa temom i to. Znaš šta, uvek mi znači, imamo tu varijantu ili će biti perike ili neće, ako uzmemo da ih sredimo. Meni je šminka užasno bitna. Znači, to mi je odjedno. Pa, znaš šta, to ćemo da idemo na onaj potpuno sedefasti ten. Ali opet moramo da znamo zaberi. Danas idemo u butik Ana Ljubinković, gde će nam ona pričati o svojoj kolekciji koja će biti predstavljena u nedelju na Beogradskoj nedelji mode. Ja godinama skupljam goblene, imam ovaj čak motiv koji je moja baka vezla. Čuvam ih tako, nisam znala kada će doći na red za nešto. I onda, eto, ovaj put se potrefilo da rešim da ostvarim tu ideju. Ovo što vidimo ovde je skenirani goblen, pa je uređena štampa, ali imam i haljine koje su skroz uređene od goblene i to je bila jedna letnja akcija gde smo bockali čitave te haljine. Mene su uvek privlačili sami motivi, oni kičasti motivi koji deluju kao neki savršeni svet kada ih gledamo, neki bajkoviti prizori, tako da eto, te neke sitnice koje mene okružuju i koje ja skupljam, kažem, godinama, sad sam ih poređala tu na ljudsku siluetu i dobila kolekciju. I zanima me još koliko će kreacija biti izložena sada na nedelji mode, na reki. Moja moda pod jedan počiva u korenima likovne umetnosti. To je stara neka priča. Sad, otkako imam saradnju sa Avonom, moram da kažem da ta šminka me inspiriše u smislu što to sve izgledaju kao neki slikarski, kako slikarski materijal. Uvek uživam kada gledam nove Avonove proizvode, kataloge i onda prosto dođe i inspiracija, kako kažem, dopuni čitavu tu moju maštariju koja ide do ovde. Sad smo se odlučili za glitter na ustima. Fantastično. I lepo si primetila, Marijana izgleda ko lutka. Da, ovo inače pravimo da je pored nas, a ne lutka. Tako da, u saradnji sa Natašom Maljević, koja je oficijalni Avonov šminker, uvijek smislimo nešto zanimljivo, imat ćemo neko obrate ljudi pažnju i na nokte. Ona sad nema tu foliju na noktima, ali to je meni sad nešto što bih izdvojila u celoj priči. I dobro, sad ovo je bila neka proba, pa mi možda nešto izmenimo. Imamo tu sad da listamo katalog i da odlučimo... Ja ništa ne menjala, ja sam odlučila. Da odlučimo sve i svašta, ali kažem, ja sam videla tu neke i zanimljive Avonove
tenove koje ćemo možda malo iskoristiti na kako kažem, teatralni način, ali eto, inspiracija možda za neke mlađe naše gledateljke, a i ide Nova godina, pa možda... Sada še mi ka plopu. Da, možda možemo malo, kako kažemo, da se razveselimo, da napravimo nešto drugačije. Moram da primetim i da cipale su stvarno predivne, da, prelepe su, znači prelepi detalji, želijoči savršeno, da. Da. Pa dobro, to su, to su Abo cipale koje radi moja sestra. To su salonke samo sa kićenkama, ali to je dovoljno. Kićenke su fajne dovoljni, da, eto, da. I na haljine cipela. Hvala. To je ono što čini baš tu cipelu još zanimljivijom. Da, to sad smo manje više sve prošle. Cijelu priču ostaje, dođete na reviju sad u nedelju, pa se družimo i u Avonovom backstage. Vidimo se tamo. Da, živ, hvala. Došli smo ušće da nađemo outfit za Fashion Week. Ja, znaš šta ćeš obučeš? Imam nešto na pameti, ali fali mi par svačica. Meni fale cipele i možda bih mogla nađem neki mantil. Odnosno, za prvo veče imam nešto u glavi, za drugo veče već sam... Ja sam razmišljala o nekom modelu, kao neki sako. Ne znam, jesi vidjela to? Ne. Došli smo da gledamo James Bonda kao tajni agenti.